Tako je, dragi prijatelji. Decembar je mesec kada se najviše kocka. I to je jedan klip koji postoji na našem kanalu. Dakle, i ja vas, evo, pozivam da zapratite kanal Heads Time-a. Dakle, to vam je potpuno diskretno, nemojte da se uznemirujete oko toga da li će to biti otkriveno vaš identitet i tako dalje, ne, to se sve apsolutno čuva, komentarišite klipove, ali da se vratimo, decembar, dakle, mesec kada se najviše kocka iz mnogo razloga, ali čuvajte se ovoga što dolazi, probajte da iskontrolišete svoje emocije, probajte da razrešite problem pre decembra. I osim toga što vas pozivam, dakle, mi smo u to ime uradili stikere, znači za Viber aplikaciju, i možete da ih preuzmete na našem, na našoj stranici na Facebooku koja se zove Zbogom kockanje. Dakle, ukucate Zbogom kockanje, izaći će naša stranica koja se maltene svakodnevno ažurira i gde imate gomilu, da kažem, informacija. Ta stranica dugo već postoji, ima negde, ja mislim, 10-11.000 pratilaca, nebitno je sad to, ali tu možete da dobijete neke informacije koje možda mogu da vas možda preusmere malo i tako dalje. Mislim, oni imaju tu moć, mogu sigurno, samo je pitanje koliki je vaš otpor. Dakle, ti stikeri su onako vrlo interesantni, šaljivi i možda ćete se pronaći, dakle, u njima, možete da ih skinete i da na taj način možda šaljete nekim svojim drugovima ili već kome to treba, a sve u cilju da se svest o samom problemu podigne i da sami vidite koliko ste dugo u začaranom krugu i da sami vidite da uzalud i bezuspešno pokušavate da pronađete vrata, izlaz iz tog začaranog kruga, međutim, to vam ne uspeva. I vi i dalje udarate glavom u zid, i dalje udarate glavom u zid. Mene samo zanima koliko ćete dugo uspeti da izdržite, dakle, taj model ponašanja i koliko će ono zdravstveno stanje da vam dozvoli da se vrtite na toj ljuljašci, dakle, odnosno na ringi špilna ljuljašci, se ne vrti na ljuljašci, znamo šta se radi, ali okej, se ljulja, brako, sama reč kaže. Ništa, evo, približavaju se ovako praznici, približavaju se, dakle, novogodišnji, neke euforije i tako dalje, ko bude upao u sve to, ko ne, nje, on će možda proći bezbolnije. Uživajte jednostavno u današnjem danu, u svakom danu i probajte, a govorit ću vam o tom u nekom od narednih klipova, dakle, probajte da taj sadržaj u vašim glavama zamenite nekim kvalitetnim sadržajem, jer očito ta uverenja koja imate i koja postoje, dakle, i koja su tu prisutna, da vas ona samo vode i usmeravaju, dakle, evo, lupite, evo, ja bi da izađem, ja bi da izađem iz ovoga, ja bi da izađem i ne mogu da izađem i ja bi da izađem i gde su vrata i hoću da izađem i vi tako tražite, znači, što bi rekli onom vicu, kao slon u staklarskoj radnji, znači u mraku. E, otprilike to, razbijate sve što možete da razbijete. Evo, pitanje za vas, dakle, koliko ste stvari razbili do sada? Ste razbili sebe, ste razbili porodicu, ste razbili posao, ste razbili prijateljstva, ste razbili, ono, ne znam, roditelje, ste razbili finansije, ste razbili, evo, razmislite malo, da, očekaj, i znači opet molba, uvijek ću da zamolim na kraju, dakle, klipa do
kraja ove godine, znači svi klipovi koji budu izlazili, znači da posle ovog klipa stanete da uzmete minut vremena samo i da razmislite o ovome što ste slušali. Da li je to tako ili nije. Imate pravo i da vam jeste i da vam nije, ali makar dajte sebi prostora da razmislite. I ako je tako, onda delujte u pravcu da je tako. Ponavljam, u onoj čuvenoj, mislim čuvenoj, svima nama poznatoj knjizi Alisa u zemlji čuda, stoji u jednom trenutku, dakle, kada ona je zapala u neki tamo haos, ona pita zeca kako da izađem, dakle, odavde, on je pita, samo mi reci gde želiš da odeš. A ona mu odgovara, ma bilo gde, samo da odem odavde. Ako želiš da odeš bilo gde, onda kreni bilo kojim putem, stići ćeš bilo gde. Znači, negde vaše ponašanje otprilike na tom nivou, samo da izađem odavde. I vi uđete u neki novi problem, uđete u neki novi haos, jer ste hteli samo da izađete iz tog problema i onda ste upali u nešto drugo. E, a da kažete, hoću da izađem, ne znam, na polje koje predstavlja mir, da mogu konačno da spavam u toj nekoj harmoniji, da mogu da komuniciram sa roditeljima, da mogu da, ne znam, uživam, da što bi rekli, da živim svoju strast i tako dalje, e onda treba da idete određenim putem. Ne možete bilo kojim putem. U željto tačke, ne znam, iz A do tačke B, ima postoji put kojim morate da idete, ne možete bilo kojim. Ok, ajde, možemo da časkamo, znači, dugo. Ovako, ja vas pozdravljam puno. Pozdravljam sve iz Makedonije i da ih ohrabrim, znači, na tim potezima, da su nekako odlučili, jer do sada tu najviše ta Makedonija nekako sporo reagovala, a sada se to malo ubrzalo i sada postoji inicijativa i sada imamo sve više drugara, dakle, iz Makedonije sa kojim razrešavamo problem. Pozdravljamo sve širom Crne Gore, širom Bosne i Hercegovine, širom Hrvatske i sve naše ljude iz regije, dakle, koji su u inostranstvu i koji muče istu muku i isti problem, dakle, kao i svi ljudi ovde. Znači, naravno, i za Srbiju veliki pozdrav i, eto, svako dobro od mene. Čuvajte se decembra.